Neki peški nešto, neću ovdje da ovo... Prali su veš. Sjedite, ja ću birati jedno po jednog, da znate... Sakana, moj sestri rođen. Koliko godina godina? To je rođena sestrana, jel? 50. Bravo, Neco. Nema veze, Bog. Još toliko. Hvala. Ne znam, da je nema veze, dobro. Možemo da počnemo, tako, dame i gospodo. Ti se prva javljaš za reč, ostavit ću te malo kasnije, ti si mi malo onako... Reč dajem... Marko MMA. Kralju me nećeš pokrivo. Da vidimo. Sad si me zateko. Jesam, zato sam vidio da ste zateko. Ja volim tako da morate da razmišljate 200 na sat ovdje. Sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo. Ne znam, moram da pogledam dobro. Obzirom mi ne... Koji u fusioni tamo? Nisu mi svi u videokrugu tu. Videokrugu. Znam. Ajde, vidimo. Najuobraženiji. Okej, ako hoćeš da razmisliš malo. A mora. Izvoli, gospođa Marija. Ajde, ajde, nema veze. Evo, gospođa Marija će otvoriti ovu sezonu. Sanim, evo. Od muškaraca najuobraženiji je Ivan. E, drago mi je, drago mi je što smo u dobrim odnosima. Gledam ovde, gledam odavde i znaš kako on u ovom ugu, ja u ovom, tačno pogledam u Ivana i kažem, evo, znam sad kog ću da navede. Kad si rekla, znao sam da na mene misli. Da, da. Pa Ivan je najuobraženiji. Čekaj, ja ću se. Hoću da čujem. Izvinite. Možda ti treba da daješ primjer tišine, a ne da pričaš tu komunizmu. Ljude gleda sa visine, zamišlja da je najbolji, jedan od najboljih reality igrača, da ima dugu reality karijeru, ali da je najbolji igrač, nije. Ima ih, ima i ženskih i muških, zna on najbolje ko je bolji od njega. To ne može da prizna nikada. Jednostavno neće da prizna. Možda zato što je stariji, misli da je iskusniji, ali ovako, slažem se puno puta sa njegovim izjavama i mišljenjem, ali nekako kad ustane da priča, gleda ljude sa visine, nekako razgovara sa ženskim osobama, sa nekim poražavajućim i ponižavajućim stilom. Tonom. Da, ne tonom, stilom. Da, u svakoj priči, u svakom, na primjer, navođenju ili nečemu, ima tu crtu da želi da sagovornika ponizi ili nekog o kome priča. Tako da mislim od muškaraca da je Ivan... Pozdrav Miloševiću. Dobro, brinči. Dobro, hvala Marija. Nastavim, Marija, nastavim. Da. Prihvatio sam ovo... Pošto je Marija? Onako, bez ljutnje, ali iskreno. Iskreno. A od ženskih zadrugarki... Pa navela bih Anu i Miljanu. I jednu i drugu bih navela. Ana, poput Ivana, isto tako ima tu crtu. Možda ima takav i stav u govoru, pa mi se čini, nisam ja mnogo dugo i provodila vremena sa njom. Videla sam da može da se popriča, međutim, ona ne prihvata tuđe mišljenje. Šta god je čovjek kaže, misli da je ona u pravu. Jednostavno neće da prihvati apsolutno ništa što se tiče nje, a u smislu da greši. I ona ima tu crtu kada razgovara sa nekim da ponizi u govoru, razgovara sa nekim, ne znam, jeste gradska žena, gradski lik, ali njeni stavovi mi se ne sviđaju u smislu da neće, na primjer sa Anđelom pogotovo, juče me iznerviralo to, ne samo juče nego uvek,
kad Anđela priča, pogotovo kad dobije vetar u leđa sa Zvezdanove strane, e onda ima potrebu da izvređa Zvezdana kad vidi da je siguran u tome da ne želi više da bude sa njom. Onda ima jaku potrebu da izvređa zbog Anđele, u stvari što je Zvezdan dozvolio da se tako obhodi, ali je stvarno ono Anđelino ponašanje juče prema njoj i ono dranje, ona vika, delovala odvratno. Ana samo tada ima potrebu da ponizi Zvezdana i da iznosi prlja veš, a poslije je krivo kad i on nešto kaže, pa se pokaju oboje. Meni nije krivo ništa, nemoj da mi stavljaš reči u usta. Nije ti krivo što si pričala ono juče o njemu? Ne, ništa mi nije krivo. Dobro. Onda nemoj da se čudiš kad i on bude pričao. Pa to je njegova stvar. On neka priča što god želi i hoće i kao i... Dobro, on kao muškarac smatra... To nema veze sa uobraženošću što sad pričaš. Dobro, on kao... Ti si povređena žena i sada zbog toga što je tebe prevario i izdao, imaš potrebu da iznosiš prlja veš i da pričaš o njemu. Verujem ti ja u to. Nisam ni pomislila da lažeš, ali opet ne krivim njega, nego krivim tebe. Zbog svega što se dešavalo tebi, isključivo krivim tebe. A kad on kaže nešto za tebe, onda nemoj da se ima pravo... Pa kad iznosi laži, onda naravno da ću da se borim. Nek se bori i onako ja lažu. Dobro, ako misliš da će tako da ti bude lakše... Hoće. I da ti to bude reality, ti nastavi tako. Ja ne igram reality. Ali nemoj posle da kukaš i da plačeš. Nasekirala si majku, nasekirala si sestru, decu. Da, sve sam ja uradila. Sama tražiš... On neće sigurno da ostane imun jednom, drugi put, treći put, pa će onda iznosi da priča, pa onda da vidimo ko će dokle. Ali bez obzira živeli ste kako ste god živeli tih 13 godina. Marija, nisam ja te, nije sad to tema. Tema je ko je uobražen. Daj mi obrazloženje što sam uobražena. Pa eto, zbog toga što ne prihvatiš tuđe stavove, pričaš sa ljudima sa neke visine, uzdižeš sebe, misliš da si uvek ti u pravu, ne ceniš tuđa mišljenja, bez obzira da li su dobronamerna ili ne, ti to sve shvataš kao loše namerno po tebe, misliš da su ljudi ljubomorni, ne, nisu, evo, iskreno ti kažem, ja sam juče pričala u pušioni, polazim od sebe, ja bih voljela da ti pobediš u zadruzi zato što si rekla da nemaš krov nad glavom, zbog dece i sebe. Da zaradiš novac, ali ono što radiš ovde, apsolutno mi se ne sviđa. Uopšte mi se ne sviđa ono što radiš ovde, a ti kako budeš htela. Tako da to imaš ti tu crtu i Miljana glumica takođe isto ima crtu uobražene. U zadnje vreme počela mnogo da me nervira. Koliko mi je bila draga na početku, od kako se desilo ono sa Zvezdanom, jednostavno pala mi je u očima, ne mogu da slušam više ni njena obrazloženja, izlaganja, tako da Ivan i Ana, ajde. Hvala. Izvoli, divna.